Poštovani gledoci, dobroveče. Večeras predstavljamo predizborni program koalicije za nezavisni Obrenovac, Demokratska stranka, Socijaldemokratska stranka, Slobodan Molerović. Sa nama u studiju su kandidat za predsednika opštine Slobodan Molerović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I predsednik opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke Boris Tadić i Ljubiša Stanović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dakle, večeras predstavljamo vaš program i krenut ćemo od onoga što stalno pominjete, a to je budžet. I rekli ste u više navrata da ćete vratiti novac u naš grad. Šta to znači? Pa, naša lista se zove za nezavisni Obrenovac i ovo je posle jednog dugog perioda godina gde svi pričaju o tome kako Obrenovac zaslužuje da ima sredstva koja ovog trenutka odlaze za Beograd. Prvi put da neko konkretno nešto i radi. Znači, to je nešto što je naš program i posle izbora i mi ne odustajemo od toga. To nije priča koja je samo aktualna do samih izbora, do 24. aprila. Najveći problem opštine Obrenovac upravo jeste to što se pretvara u nešto što nije čak ni mesna zajednica. Pored toga što sva sredstva godišnje u iznosu od 1.800.000 dinara idu za Beograd, Obrenovac gotovo da nema nikakvih ni nadležnosti i onda ne može ni da razmišlja ni o svom razvoju, ni o infrastrukturi, ni o zapošljavanju, ni o pomoći privredi, ni o svemu onom što čini život ljudima. Tako da ono što jeste naš cilj i ono za šta se zalažemo i danas i što će biti naš posao posle izbora kada lista za nezavisni Obrenovac pobedi posle 24. aprila jeste vraćanje pre svega nadležnosti Obrenovcu, a samim tim dolaze i sredstva koje omogućavaju sve ono što u ovom trenutku ne postoji u Obrenovcu. Gotovo da ništa ne funkcioniše od same opštine koja bi trebala da bude na usluzi građanima i servis građanima. Vi sada imate situaciju da na opštini komotno može da se napiše nemojte dolaziti, nismo nadležni. Za šta god da pitate, oni vas upućuju na Beograd. Kad odete u Beograd, oni kažu neka to reši opština Obrenovac i u tom nekom vakumu između Obrenovca i Beograda ništa se ne dešava. Znači, to je nešto što u stvari omogućava da se vrati život u Obrenovcu. Vi ne možete ništa sada da uradite od najbanalnijih stvari, od uvođenja, ne znam, još jednog autobusa za Ljubinić ili od proširenja groblja u Jasenku, sve to negde je nadležnost u nekom od sekretarijata beogradskih koji su prezauzeti, kojima nije interes Obrenovac i Obrenovčana na prvom mestu, ali ono što jeste loše što vidimo da ni ljudima koji vode opštinu izgleda Obrenovac nije na prvom mestu i to je ono što mora da se promeni. U svakom slučaju, znači, vraćanje nadležnosti i statusa lokalne samouprave opštine Obrenovac omogućava sredstva koja po zakonu i zakonima pripadaju Obrenovcu i Obrenovčanima, a sve to u jednoj spirali omogućava i dalje razvoj Obrenovca i u smislu infrastrukture i pomoći privredi, pomoći poljoprivredi i svemu onom što, kažem, čini život Obrenovčana. A koliko je to realno da se ostvari? To je vrlo realno zato što, kažem, osnovni problem je što danas ljude koji vode opštinu to ne interesuje iz ovog ili onog razloga. Da li iz razloga dobrog kontakta sa nekim koji je vlast u Beogradu ili iz razloga nekih ličnih ambicija, ličnih interesa. Ono što je naš interes jeste razvoj Obrenovca i bolji život Obrenovčana i to je vrlo realno zato što posle izbora 24. aprila, kada odgovornost za vršenje vlasti u Obrenovcu preuzme lista za nezavisni Obrenovac, prva skupština gradske opštine Obrenovac donosi odluku o raspisivanju referenduma na kome će se Obrenovčani izjasniti za to da žele da žive u opštini koja ima status lokalne samouprave, a verujte, 80% Obrenovčana po istraživanjima i po onome što smo mi do sada radili na terenu, a kažem jedino smo mi nešto konkretno radili po tom pitanju, pokretanjem inicijative gde su se građani potpisom izjasnili da žele da žive u Obrenovcu kao lokalnoj samoupravi. Mi smo do sada sakupili negde oko 5000 potpisa. Znači, nastavljamo taj posao posle izbora i u tom slučaju, znači, sve to što u ovom trenutku nije nadležnost Obrenovca i sredstva koja u ovom trenutku nisu u Obrenovcu se vraćaju. Za ilustraciju, samo, znači, budžet je 2012. godine bio 2,5 milijarde dinara, danas je on 800 miliona. To je tri puta manji budžet upravo iz razloga što su sva sredstva u onom iznosu od 1.800.000.000 koje sam ja pomenuo sada u Beogradu.
sve to lepo. Slušamo priče kako će novo zapošljavanje u opštini Obrenovac omogućiti razvoj zato što će porez na zarade ostati u Obrenovcu. To bi bilo lepo kada bi taj porez na zarade zaista i ostao u Obrenovcu. U ovom trenutku porez na zarade, porez na imovinu, čak i zakup poslovnog prostora koji Obrenovac fakturiše zakupcima, kao i naknada za zagađenje termoelektrane, idu za Beograd. Znači, sve to ostaje u Obrenovcu u trenutku kada Obrenovac dobije status lokalne samouprave. Kažem, do sada je bilo puno priča i bilo je ljudi koji su se zalagali, ali retorički samo, da se to i desi. Lista za nezavisni Obrenovac, koalicija Demokratske stranke i Socijaldemokratske stranke će po prvi put nešto konkretno uraditi da se to u Obrenovcu i realizuje. Gospodine Staneviću, veći budžet znači razvoj infrastrukture. Kako bi trebalo da izgleda dinamika razvoja grada? Ja bih najprej, ako dozvolite, samo da dodam što je moj prijatelj rekao. Opšti utisak u Obrenovcu u ovom trenutku je teško siromaštvo. Znači, nekada kada čovjek dođe u Obrenovac, video je neki procvat, razvoj, polet i energiju. U ovom trenutku vidi se samo siromaštvo. Nije ni čudo, jer od 2012. do 2016. godine Obrenovac su snašle tri teške katastrofe. Prva katastrofa jeste to smanjenje opštinskog budžeta na 1/3 pređašnje, kao što je rekao gospodin Malerović. Drugo je katastrofalna poplava koja je uništila 6.500 domova, koja je uništila 1.200 privrednih objekata od hala preko prodavnica. Da bi upodobili svoje objekte, narod se zaduživao. Potrošili su sve rezerve koje su imali i što su se zadužili. U ovom trenutku je kupovna moć drastično spala jer ljudi moraju da vrate te dugove. Evo, ako vidite, u prodavnicama više nema redova. Prošle godine pijace su bile puste jer su ljudi zbog siromaštva kupovali hranu na odloženo plaćanje po prodavnicama. U ovom trenutku nemaju ni za to. U ovom trenutku su redovi ispred Pirotove pekare, gde posle podne prodaju hleb i pecivo pola cene. U ovom trenutku su redovi ili gužva na pijaci kad se prodaju polovne stvari. Sve više second handova se otvara ovde i ljudi kupuju tu. Očigledno je da više ljudi imate pred zoru, pred kontejnerima ili oko kontejnera, nego što imate preko dana oko prodavnica. Treća velika katastrofa koja je snašla Obrenovac, to je smanjenje plata i penzija. Jer to je pogodilo onaj najsiromašniji deo Obrenovca, stanovništva, koga je u ovom trenutku preko 80% sigurno. I sad prvi potest nove vlasti sigurno. Naše nove vlasti, ako mi budemo učestvovali ili nosioci ili participirali u njoj, bit će sigurno insistiranje na utvrđivanju odgovornosti. Na utvrđivanju odgovornosti, na personifikaciji. To znači, dve godine je prošlo, niti je utvrđen scenariju, niti je utvrđen krivac. Ne želimo to da uradimo zbog lične osvete prema bilo kome, ali želimo to da utvrdimo, pod jedan, da se takve stvari više ne bi dogodile ili ponovile, da znamo scenariju, da znamo kako da sprečimo takvo nešto, i pod dva, da ljudi shvate onog trenutka ako budu kažnjeni krivci za tako nešto što se desilo, neće se više niko setiti da postavlja ljude koji su, niti da prihvataju ljudi koji nemaju dovoljnu sposobnost da upravljaju ovako velikim gradom, niti republikom, niti će neko smeti na osnovu ovakve kazne koja će, a ovakav zločin ne zastareva, jer ovo je bio zločin prema Obrenovcu, neće više nikom pasti na pamet da se neodgovorno ponaša prema građanima, prema gradu, prema republici. Naravno, mi ćemo iz toga, a sigurno će se utvrditi da je neki mali Siniša ili da je neki, nećemo spomenjamo imena, Obrenovačka, da su personalno krivi. Iz toga ćemo tražiti, jer su oni bili predstavnici vlasti, ćemo tražiti specijalni status za Obrenovac. Specijalni status, to znači povlašteni status u razvoju, povlašteni status u trgovini, povlašteni status u porezima. Ima milion načina na kojima možemo da povratimo sredstva u Obrenovac. Što se tiče infrastrukture, znači, mi smo pogotovo od 2008. do 2012. krenuli u jedan strahoviti razvoj naše infrastrukture. Pre svega smo uradili sanaciju postojeće infrastrukture, a posle toga razvoj i nove. Jer ako se ne oporavi ono što je postojeće i ne osposobi za normalno funkcionisanje, ne može se ni razvijati. U ovom trenutku se radi nebulozno, jer su po nekim političkim željama i ostvarivanje političkih želja počeli neki razvoj u nekim krajima koji ne mogu da istrpe mreže. Niti vodovodna, niti kanalizacija tu postoji, niti toplovodna mreža. U svakom slučaju, povratak tih sredstava će omogućiti, pod jedan,
da se ponovo upodobi ta postojeća infrastruktura i da se razvija. I naš toplovod kod koga smo planirali treću magistralu koga završavamo, a u ovom trenutku nemamo sredstava da to da uradimo, i naša četvrta magistrala i peti, šesta i sedma za narednih 20 godina. To će sve biti moguće period po period. Vodovod i kanalizacija, naravno da je to osnovna ljudska potreba i da će se to razvijati, ali tu su i, tu i mreže puteva. Mi imamo koridor jedan koga smo, koji je bio planiran sa dva isključenja, u ovom trenutku ima samo jedno isključenje i to je umjesto Đin, znači na ulasku Obrenovac. Ono drugo isključenje je uništeno, ugašeno, znači nemamo drugo isključenje koje je trebalo da bude u Stublinama i koje bi povezalo taj kraj. Da bismo obezbedili privredni razvoj, da bismo obezbedili nastavak izgradnje infrastrukture, jer je to ono osnovno što opštinska uprava i radi, znači obezbeđenje kvalitetnog života razvojem određene infrastrukture. Ali ne samo to, nego opštinska uprava mora da se bavi i obezbeđivanjem uslova za privredni razvoj. Da bismo obezbedili sve to, mi prvo moramo da utvrdimo, da osiguramo bezbednost ovog našeg grada, u stvari ove naše opštine. Ta bezbednost će biti, to će verovatno gospodin Molerović više pričati, ali pojačavanjem i osvežavanjem obaloutvrda, verovatno uzdizanjem ovih brana, dolmi, postoji načini kada se razradi scenarij, onda će se znati na koji način isprečiti izgradnju, isprečiti poplavu ili ovakvu katastrofu koja se desila. Naravno, razvoj komunalne infrastrukture je jedna od najvažnijih stvari za svaku opštinu. Ono što sadašnji predstavnici vlasti, čujemo po njihovim izjavama, imaju problem da ne mogu da okrpe sve ono što je urađeno u prethodnom periodu. Pa evo, mi se izvinjavamo što smo do 2012. izgradili 200 km puteva, što je to sada problem, ali gospodo, to vam je posao. Mislim da je trenutno što se tiče infrastrukture sve stalo u Obrenovcu i nažalost vraćamo se politici da se 4 godine ništa ne radi, a onda mjesec dana uoči izbora sva moguća operativa se razleti. Ali, nažalost, ne može od toga da se živi, ljudi su svesni, ne možete vi stalno otvarati makete. Evo, sad smo svedoci da se pre nekoliko dana na Zabrežju napravila maketa toplotne postanice. Znate, nemate toplovo da napravili ste toplotnu postanicu, kao da imate železničku stanicu, a pruga prolazi 20 km daleko od vas. Kopa se vodovod u Konaticama, ne zna se broj građevinske dozvole, država tako ne radi. I država ne smije tako da radi. Znači ono što opština mora da ima jeste plan, strategija, znači sredstva, dugoročni, naravno, to možda nije popularno i nije zgodno za slikanje, ali je nešto bez čega država ne može da funkcioniše. Lista za nezavisni Obrenovac i kandidati na listi za nezavisni Obrenovac imaju prosek godina 31. To je jedna potpuno mlada lista, potpuno novi ljudi, ali ono što je odlikuje takođe da ima i ljude koji imaju iskustvo. Ljude koji umeju da vode opštinu koja ima budžet od 2,5 milijarde, ljude koji umeju da vode javna preduzeća i da ih razvijaju. Budžet ekofonda 2008. godine je bio 900 miliona dinara. 2016. budžet cele opštine je 800 miliona dinara. Znači, to je ta razlika. Ono što takođe je simptomatično jeste da na osnovu samo obećanja i onoga što je neki predlog ili tako ne može da se vodi opština. Obrenovac ima nekoliko velike prednosti. Jedna velika prednost je neposredna blizina Beograda. Druga velika prednost je okruženje dve reke. Mada se ova jedna je zloupotrebljena, nažalost, zbog nesposobnosti nekih ljudi. Ta neposredna blizina Beograda može da omogući plasman naših proizvoda odavde prema Beogradu, pogotovo naših poljoprivrednih proizvoda. Vodni tok Save od Obrenovca do Beograda je plovan. U našoj neposrednoj blizini se nalazi aerodrom. Znači, pazite, mi možemo, koristeći samo to, da napravimo prvo plovni put prema Beogradu, koji će biti na svaki pola sata, nekad svaki sat. Znači, i putnički i teretni. Šta znači teretni? Mi možemo kargo da napravimo firmu koja će iz, na našoj teritoriji, pogotovo u Bariču, da iz Surčina, aerodromski kargo prevozom, da se doteruje roba, da se kod nas prave firme za prepakivanje, montažu i dalju distribuciju. I samo na to možemo da zaposlimo veoma veliki broj naših ljudi. Druga stvar, neposredna blizina termoelektrane Nikola Tesla i dovoljno jeftina toplotna energija koju mi dobijamo iz nje može da omogući izvrstan razvoj. Mi možemo, i to hoćemo da uradimo, znači da
svaki 30, da isparcelišemo i na svaki 30 ari napravimo 30 ari plastenika i staklenika koje ćemo ponuditi mladim bračnim parovima da to radi. Jer to je mala fabrika, fabrika hrane, znači prvih ratarskih proizvoda, ranih. Na tim, to se može gajiti začinsko bilje, to se može gajiti cveć. Na tome je Holandija napravila ogroman novac, a mi imamo dovoljno jeftinu energiju da možemo, jer je tu učešće energije preko 40%, i stoga naši ljudi mogu da zarade enormne pare. Dajte za početak da pravimo, neka napravimo za početak 20 staklenika, pa još 20, pa 20, mi možemo da napravimo ovdje staklenički raj u Obrenovcu. Samo iz te otpadne energije, a da ne govorim da možemo da je preradimo toplotnim pumpama, da možemo podignuti na viši nivo, pa da onda možemo urbanističkim planom da odredimo i da kažemo, postoji neka prostor bivše kastrne gdje mi možemo da je infrastrukturno dopremimo i da napravimo prostor za izgradnju domova starih, prostor za tehnološki park gdje ćemo uposliti naše mlade i najstručnije kadrove, našu najbolju djecu. Jer ti tehnološki parkovi, to je veoma poznata stvar, ja ne znam zašto mi ne prepišemo. Evo, Rusi su konačno počeli da rade to i tu rade deca ili mladi koji su najperspektivniji, najpametniji i najstručniji, rade na razvoju novih tehnologija. To se isplati, ulaganje u znanje, ulaganje u mladost, isplati se kroz 5 do 10 godina. Mi prvo time rešavamo dva problema. Tehnološke smo veoma zastareli. Znači, 4 generacije smo u ovih 30 zadnjih godina propustili. Samo ovakvim naglim razvojem možemo napraviti nešto. Uz to, Obrenovcu nedostaje visoka škola energetike. Ako smo mi centar energetike Balkana, zašto ne bismo napravili visoku školu ili fakultet energetike ovdje? Postoji u Beogradu, sam pričao sa mnogim profesorima sa mašinskog fakulteta, sa elektrotehničkog fakulteta, pa čak i sa pravnom. Oni su veoma zainteresovani da se tu otvore takve škole. Dalje, mi treba da otvorimo i fali nama, nedostaje srednja škola za medicinski kadar. Nedostaje nam više škola za medicinski kadar. Jer treba neko da opslužuje te domove starih. Sve više će biti potrebe za otvaranje za domove starih. Nama nedostaju obdaništa koje želimo da izgradimo. Sa ovim sredstvima koje budemo dobili, mi ćemo sigurno to moći sve da uradimo, ako povratimo sredstva iz grada Beograda. Dalje... Kako možete još da pomognete privrednicima? Naravno da možemo. Prva i osnovna stvar koju ćemo raditi, to je osnivanje privredne komore Obrenovca. Ako postoji privredna komora Srbije i privredna komora Beograda, koje su totalno nezainteresovani, nego su to samo primači plati, mi ćemo napraviti privrednu komoru Obrenovca, koje ćemo postaviti ljudi koji su životno zainteresovani za Obrenovac. Znači, privreda Obrenovca se zasniva na dve strane. Zasniva se na poljoprivredi i na industriji. Nama treba sada u ovom trenutku reindustrializacija. Ako se sećate dobro, postojala prva iskra Barič, nekad je Obrenovac živeo najviše od te prve iskre Barič. 5000 ljudi je nekada radilo tu. Nedostaje, celoj Srbiji nedostaje fabrika procesne opreme. Ja sam tamo radio 13 godina i znam šta smo. Mi smo pravili fabrike, mi smo pravili konditorsku industriju kompletno, mi smo pravili pivare, sokare. Sve to možemo da radimo za početak za Obrenovac, a posle toga se razvijemo i da radimo u Srbiji. Sve. Samo fabrika procesne opreme zapošljava 500 ljudi minimum. Tih 500 ljudi će da prave za našu poljoprivredu silose, pravit će sušare, pravit će pekare, pravit će mlekare. Od mini do srednjih do velikih. Zatim nama fabrika armature, nekada razvijena, vrlo priznata fabrika armature Prva iskra Barič. U ovom trenutku ne funkcioniše, ne radi. Armatura se uvozi u Srbiji. I tu smo imali zaposlenih 500 ljudi. Već na taj način možemo da zaposlimo 500 ljudi. Mi pravimo fabriku odlivaka, koja je ekološki potpuno neprihvatljiva, umjesto da sa istim tim sredstvima koje odvajamo i plaćamo njima, mi možemo napraviti dve fabrike, i fabriku procesne opreme i fabriku armature. Ne samo to, mi imamo kadar koji je ovdje formiran, koji su još uvijek ljudi živi i koji bi radili vrlo rado u takvim fabrikama. I sigurno donosi napretku naše opštine. Pored ta privredna komora Obrenovca bi lanac distribucije oformila i zadržala. Nama su lanci distribucije rastureni. Znači, lanac distribucije od proizvođača do krajnjih kupca. Da li je to krajnji kupac u inostranstvu ili je to krajnji kupac u Beogradu ili negdje u Srbiji, ali ti pokidani lanci distribucije onemogućuju privredni razvoj kompletno. Dalje, naš plan i ideja jeste da otkupimo AD Dragan Marković. AD Dragan Marković je u stečaju i prodaće se za male pare. Zašto bismo dozvolili da propade? AD Dragan Marković ima, pogotovo ratarima, ima izgrađene silose, izgrađene sušare, izgrađene klanice, ima izgrađen prostor za smeštaj poljoprivrednih proizvoda, za podniti podno odlaganje. Možemo da napravimo tipa, da to bude
opštinsko javno preduzeće koje će podržati u narednih 10 godina razvoj sela, da će imati i stručnu pomoć u kadrovima, znači zaposlićemo naravno to i agrarne stručnjake koji će pomagati svim našim poljoprivrednim proizvođačima da dobiju kvalitetni proizvod, da podignu sa 1000 evra koliko je sada sa 1 hektara, da podignu na 2000 za 5 godina. Kroz 10 godina možemo da stignemo skoro Holandiju. Holandija ima 20.000 evra po hektaru prinosa. Ako mi oporavimo naše selo, naravno da će se oporaviti i grad. Eto, proteklih nedelja bili ste u prilici da održite tribine po velikom broju mesnih zajednica i susreli ste se sa poljoprivrednim proizvođačima, čuli ste njihove probleme i naravno predstavili sve ovo ili još konkretnije programe za malog proizvođača, tako da kažemo. Pa, tako je očigledno da u ovom trenutku niko ne brine upravo o ljudima koji su mali poljoprivredni proizvođači zato što subvencije su smanjene sa 12.000 dinara od strane države na 4.000 dinara. Opština Obrenovac u okviru svog budžeta koji je jako mali, rekao sam malo pre 800 miliona, ima sramno male pare za pomoć poljoprivredi, to je 2 miliona dinara godišnje i to se iskoristi za izlet na neki sajam poljoprivrede u Veroni ili u Leipzigu prošle godine. To je potpuno odsustvo bilo kakve strategije ili politike upravo da se poboljša status poljoprivrede, da se pomogne ljudima koji se bave poljoprivredom. Opština Obrenovac ima 40.000 hektara površinu. Od 40.000 hektara površine opštine Obrenovac, 30.000 hektara je poljoprivredno zemljište. Ko u tome ne vidi potencijal, mislim da jako greši. U sve ove stvari koje je Ljubiša pomenuo, znači minimum 100 miliona godišnje ulaganja u poljoprivredu kroz pomoć ljudima koji se bave poljoprivredom ili koji razmišljaju da se bave. Kad kažem koji razmišljaju, tu pre svega mislim na mlade ljude koji moraju da žive. Imaju porodice ili žele da tek osnuju porodice, odlučili su da ostanu ovde, njima treba pomoć. I stručna, i finansijska, i oko plasmana robe. I upravo je ovo što je pomenuo Ljubiša jedna odlična ideja kako da se to sve realizuje. S druge strane, mi smo svedoci da i ljudi koji se bave poljoprivredom, koji su bili poplavljeni, su jako, nisu obespravljeni, nego su jednostavno oštećeni. Jedina opština Obrenovac prošle godine nije dobila 20.000 dinara po hektaru poplavljene površine, zato što opština, odnosno ljudi koji su opštini bave poljoprivredom, nisu konkurisali kod kancelarije tada za obnovu i razvoj. Na naše insistiranje i uz podizanje javnosti ove godine je uredba doneta i uvršten je Obrenovac, ali samo 660 hektara poplavljene površine u Obrenovcu. Što to znači? Samo za registrovano poljoprivredno domaćinstvo. Dobro je da je toliko, ali je loše što ljudi koji nemaju registrovano poljoprivredno domaćinstvo imaju hektar ili dva zemlje, obrađuju tu zemlju, neće dobiti nikakvu pomoć. Ali će zato platiti i porez na imovinu i platit će odvodnjavanje bez obzira što nisu registrovana poljoprivredna domaćinstva. Znači, ako želite da nekom pomognete, onda pomažete svima. A ako želite da razvijate poljoprivredu, onda se bavite samo onima kojima je poljoprivreda opredeljenje i posao. Tako da nije to jedina stvar, to se dešavalo i kod ljudi koji imaju poplavljene objekte, ali to je neka druga priča. Znači, što se tiče poljoprivrede, ozbiljan jedan rad, ozbiljan pristup i ozbiljna sredstva mogu da pomognu, naravno, ne u roku od mjesec, dva dana, nego u nekom narednom periodu da Obrenovcu krene na bolje. Vi se zalažete... Mogu da kažem, izvinite, da počnemo od sitnih koraka. Najprije da vratimo izložbu stoke, da vratimo takmičarski duh u ljudi. Nekada je ta izložba stoke funkcionisala jako dobro, skupljalo se ovde mnogo ljudi, ponosili su se time što su osvojili ili neko mesto ili da prikažu šta su uspeli. Pa ih to i posebno motiviše i stimuliše da rade na razvoju toga. A pored toga, ne znam koliko imamo vremena, ali hoću da kažem da je Obrenovcu neophodan jedan klinički centar. Naš dom zdravlja je premali da bismo uspešno lečili sve ljude. Put prema Beogradu, svedoci ste, u kritičnim situacijama nekad nam treba i sat i po vremena da bi stigli do Beograda. Ako se žena porađa, koliko vremena joj može biti kritično? Znači, u Obrenovcu mora se napraviti klinički centar gde će biti i urolozi, i nefrolozi, i porodilište koje je obavezno. Naravno, vratit ćemo po mesnim zajednicama ili uz mesne zajednice da budu tu i zubari, da budu to i opšta, lekari opšte prakse. U ovom trenutku to se polako gasi. Kao da su nepotrebni naši, kao da se svesno proglašavaju nepotrebni naši lekari koji, nažalost, moraju da odu u inostranstvo. Za par godina će ne samo Obrenovac,
nego cela Srbija ostati bez stručnih sposobnih lekara. Kako ćemo se lečiti? Ako znate, dokument evropski kaže da su na teritorijama koje koriste lignit, a to je naša teritorija, Lazarevačka, Kostolačka, 4 puta veći troškovi, neophodni, veći troškovi za lečenje nego što je klasično dobiti iskorištenja toga. Možete zamisliti koliko Obrenovac je najugroženija ta teritorija, a mi imamo jedan mali dom zdravlja gde su gužve stalne, konstantne. Pored toga, naravno, hoćemo da kažemo u privredi isto tako, vrlo iskoristivi su zavarivači. Mi možemo da obučimo, da otvorimo gore gde je bilo nekada termoelektro, da otvorimo centar za obuku zavarivača. 300 ljudi može da se obuči godišnje. 300 ljudi sigurno može da nađe posao, da se plasira gde god hoćete. Znači, ja ću da odvedem svakoj godine 300 ljudi u inostranstvu da rade za vrlo visoku platu. Da ne pričam da je i Srbiji celo je potrebno zavarivač. 300 je, kažem, neki minimum. Mi možemo sigurno i više dece da obučimo i da pripremimo za to. Uz to imamo sigurno još mnogo razvojnih programa, a što se tiče poljoprivrede, na našem sajtu SDS Obrenovac možete pronaći politiku SDS-a u razvoju i oporavku poljoprivrede, gde onaj koga interesuje naći vrlo zanimljive stavke i kome da se obrati, na koji način da se obrati i šta želimo da mi odradimo. Samo recimo IPARD fondovi Europske unije ostale neiskorišteno od prošle godine 210 miliona eura. To su fondovi bespovratni, koje Srbija nije plasirala, nije uspjela da plasira. Verovatno nisu našli svoje ljude koji bi mogli da daju. Mi želimo da u tom našem mladom Dragan Marković, koji će biti centar razvoja sela, koji će biti javno preduzeće, da postoje stručnici i savjetnici koji će reći ljudima na koji način mogu da konkurišu da bi učestvovali u tim parama, da bi dobili pare iz tih fondova. Dakle, sve ovo što smo čuli, po vama Obrenovac može ravnomerno da se razvija, da se ne zapostavi ni grad, ni selo, ni jedna oblast, ili tako? Tako je. Obrenovac mora da se ravnomerno razvija i to je ono što samo treba da se nastavi, nažalost, posle prekida od 4 godine. Vodovod u Stublinama je urađen 2012. U 2012. ni metar nije izgrađen vodovoda. Ono što jeste politika da se i u selu i u gradu radi infrastruktura paralelno, jer mi moramo da omogućimo mladim ljudima koji žele da žive na selu. Nije dovoljno sada da se samo bavite poljoprivredom i ništa više od toga. Moraju da imaju internet, moraju da imaju apoteku, moraju da imaju sve uslove za život koje imaju i ljudi u gradu, zato što moraju da imaju vrtić, zašto bi dete roditelja koji žive na selu bilo diskriminisano, zašto ne bi naučilo sve što nauči i dete roditelja koji žive u gradu. Znači, to su neki opšti uslovi. Vraćanjem nadležnosti opštine Obrenovac, vraća se i mogućnost da se organizuju javni radovi pomoću kojih možete da zaposlite stotine ljudi godišnje na poslovima koji su značaja za opštinu Obrenovac. Znači, ne možete sada da ih organizujete jer javni radovi su nadležnost lokalne samouprave, u ovom slučaju lokalna samouprava je grad Beograd. Ne možete ništa da uradite zato što sve čega se dotaknete je nadležnost Beograda, a pritom niko ne želi da založi svoj autoritet i svoj položaj, da se zameri sa Beogradom i da zatraži da se nešto od toga vrati u Obrenovac. Ono što je sada problem u Obrenovcu jeste bezbednost. 2012. pričali smo najviše o zaštiti životne sredine. Koga to danas interesuje? Više nikoga, nažalost. Došli smo u situaciju da se ljudi osjećaju nebezbedno i po pitanju ugroženosti života i po pitanju ugroženosti imovine, po pitanju bezbednosti na ulici, dece u školi i tako dalje. Znači, to su teme koje moraju jednostavno da nestanu da bismo mogli dalje da se razvijemo. Kako mogu da nestanu? Pa tako što će građani da budu uvereni da država brine o njima. Na koji način? Pa pre svega moramo da uradimo sve da nasipe obezbedimo, da ljudi mogu da budu obezbedi, ne razmišljaju pri svakoj kiši da li će nasip biti probijen ili ne. Ukoliko se desi da voda i pređe preko nasipa, vi negde uz pomoć stručnih ljudi isplanirate sve, ali dešavaju se, zato se zovu katastrofe, onda ljudi moraju da znaju šta treba da rade. 2 godine posle nekih poplava koje smo imali, ljudi sada ne znaju šta treba da rade ukoliko dođe do ponovo izlivanja vode. Ne postoji jasan plan, taj plan mora da napravi država, mora da napravi opština, mora da
ko stekne kod ljudi poverenje da neko njima brine. Nije dovoljno da pri svakoj kiši idemo da punimo džakove i da se nadamo samo da će tih 20 džakova da zaustavi Savu ili Kolubaru. Neće. Mi moramo da znamo šta nam je da radimo. Znači, jedna ozbiljna strategija napravljena od stručnih ljudi, to je nešto što je prioritet u opštini Obrenovac. Što se tiče bezbednosti, pitanje bezbednosti je i lična bezbednost građana. Danas su ljudi najviše ugroženi zato što se plaše neizvesnosti, a uglavnom zbog starosti i bolesti. Vi u Obrenovcu imate, po zvaničnim podacima, 5300 invalidnih lica. Tih 5300 invalidnih lica nema nikakvu pomoć od opštine u ovom trenutku. Nemaju prostor gde bi mogli da se okupe, ne postoji nikakva strategija, ne postoji nikakva pomoć. Ja ne znam, vi sigurno znate da u Obrenovcu ne postoji nijedan zvučni semafor za slabovide ljude. Ne postoji rampa na ulasku u poštu. Ne postoji ta vrsta pristupačnosti. Od tih 5300 ljudi, 60% je starije od 65 godina. Ko njima brine? To su uglavnom ljudi koji žive sami, koji su bolesni, koji su stari, koji nemaju gotovo nikakva primanja. O njima neko treba da brine. Pa to, taj ko treba brine je upravo država i opština. Znači, to je nešto što je posao države, da ljudima bude na usluzi, da se ljudi osjećaju sigurno i bezbedno i da mogu da žive normalno. Da, i na kraju moramo da spomenemo mlade. Dakle, kakav je vaš stav prema sadržajima koji se nude mladima? Nažalost, gotovo da u Obrenovcu ništa ne funkcioniše, pa ni to što bi omogućilo da mladi žive kvalitetno i sadržajno. Vi u Obrenovcu nemate ništa što je kulturna politika, nažalost. Znači, vi čujete za ustanovu kulture, ne znam, Palilule, čujete za neki kulturni centar u Beogradu, ali u Obrenovcu ništa ne postoji. Znači, ne postoji nikakva politika po tom pitanju. Evo već 2 godine razrušen je sportsko-kulturni centar. To je bio centar odakle su kretale sve aktivnosti vezane za kulturu. Nažalost, ne znam koliko još dugo to neće funkcionisati. Kažem, mladi su neko ko je budućnost i Obrenovca, i politike u Obrenovcu, i života u Obrenovcu, i pored tih uslova koje im treba omogućiti, mlade treba ohrabriti da se uključe, da samostalno kreiraju svoj život i kroz politiku, mislim, ne kroz stranku, nego kroz politiku, znači kroz kreiranje kulturne politike, kroz kreiranje politike zapošljavanja, kreiranje sportske politike. Ne možete vi ohrabrivati mlade tako što ćete im davati primjer kako će se zaposliti ukoliko su učlane u neku stranku. To je ono što se danas dešava. Znači, mladi imaju perspektivu jedino ako su negde u nekoj stranci i da mogu da očekuju da dobiju posao. To je nešto što je nedopustivo. Dalje, vi sad šaljete poruku mladima, nema potrebe da idete u školu, ići ćete 6 meseci na neki kurs i zaposlit ćete se. Tu, znači, gubimo svi. Znači, mladi moraju da budu nešto što je centar svih strategija i politika, svih koji u Obrenovcu žele da se bave opštinom. Koje mogu da kažem? Naravno. Da se nadovežem slobom. Snaga generacija leži u udruživanju, ne leži u pojedincu. Nažalost, kod nas je pojava da se ljudi više ne druže. Da su uglavnom na Fejsu, da su na internetu, a niko da im pomogne da zajedno da se udružuju. Ja gledam, prođem po selima, tamo više čak ni igranki nema, tamo nema ničega. Tuga je. Ako se okupe oko nekog doma, oko nekog kafane, kafića, i to dođe njih 3, 4 ili ne više. Prvo, znači, za ljude, za mlade sa sela, možemo da kvalitetom puteva koje napravimo, a napravit ćemo da obezbedimo da za 10 minuta mogu da dođu do grada i da 10 minuta da se vrate. Da napravim, znači, ako dolaze auto, da obezbedimo dobre autobuske linije, koje će, naravno, da funkcionišu i posle 7 sati. Znači, da je to i u 10 uveče, i u 11, i u 12, da mogu da se vrate iz grada. A u gradu bih pravio centar toga, centar okupljanja. Mi imamo onako lep trg. Na kome, videli ste verovatno, ljudi se okupe kad postoje neki događaj, kada dođe neko da odsvira, kad postoji neki folklor. Mi imamo ovde najjače kulturno-umetničko društvo, TENT, Nikola Tesla, Obrenovac, i imamo 50 orkestara koji funkcionišu, manje ili više, ali funkcionišu na teritoriji Obrenovca. I čast i ponos je, kad pričam sa njima, jer ja sam nekad bio neki muzičar, kad pričam sa njima, oni su raspoloženi, pa dajte, hoćemo da sviramo. Neće niko da naplati. Ajmo da na trgu da napravimo happening,
jednom nedeljno, u prolećnom i letnjem periodu, imamo Dom kulture, imamo Sokolski dom. Hajde tu, možemo napraviti uvek, makar i jednom nedeljno da bude neka svirka. To je jedan od stvari, to je jedna od stvari koje možemo da uradimo. Druga stvar, zašto samo jednom nedeljno? Pa nama kafane, kafići, restorani su bez muzike. Ljudi su nekada družili jer su slušali kvalitetnu muziku. Mi možemo da, postoji već jedan kafić, a zašto ne bismo napravili i više kafića, da bude tu i džez i bluz da se svira, da bude tu lagana naša muzika. Ljudi će početi da se okupljaju, ali opet treba da se vrati kupovna moć, treba da se oporave ovaj Obrenovac. Malo po malo sigurno. Znači, moramo da stimulišemo, motivišemo tu decu da se druže. Jer samo tako, kad se udružuju i kada se druže, rastu kao generacija, rastu kao udružena kao udruženi članovi ovog društva. I tek tako se formiraju prave ljude. Gospodo, hvala vam puno na ovom razgovoru. Biće prilike, naravno, još da govorimo o vašem programu. Još jednom hvala i sve najbolje. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Mak.